Dobar dan svima, danas pripremamo rezani kiseli krastavac za zimu. Ovo je jedan veoma praktičan letnji recept, jer se desi da često imamo mnogo više krastavaca nego što nam je potrebno, onda ostavimo po ovom receptu za zimu i imamo da uživamo preko cijele godine. Recept je jednostavan, potrebno je da operemo 1,5 kg krastavaca, možete naravno i duplirati u zavisnosti od toga koliko imate krastavaca. Onda zatim opran krastavac isečemo sa sve korom, isečemo na kolutove. Dodamo u krastavac 1 kašiku soli i dobro promešamo, ostavimo 2 sata da krastavac pusti svoju tečnost. Kad je krastavac odstojao, dodamo 600 ml vode u jednu šerpu, zatim dodamo 200 ml sirćeta, 2 kašike šećera i dodamo tu još i 2 kašičice soli. Malo promešamo, zagrevamo ovo do ključanja. Kada ova tečnost proključa, sklonimo sa vatre. Dok kuvamo ovaj presolac, krastavce poređamo u tegle. U taj krastavac, osim samog krastavca, ja sam samo krastavac stavila i slačicu, možemo stavljati bilo što drugo, možemo staviti luk, slačicu, zatim peršun, majčinu dušicu, onda mirođiju, sve što želimo i što će uticati na bolji ukus krastavca. Ja sam ovdje dodala samo slačicu, jer ne volim luka, a ovo drugo nisam imala. Vrućim presolcem nalijemo tegle do vrha i odmah zatvorimo zatvaračem. Možemo ih okrenuti na zatvarač kako bi se stvorio taj vakuum, kako bi se istisnuo vazduh. Ovako pripremljen krastavac može da stoji do godinu dana. Ukiseli se veoma brzo, već posle 3 nedelje možemo koristiti ovu zimnicu. Hvala što ste gledali ovaj video, uživajte u ukusnoj zimnici, doviđenja i prijatno.